dobrodošli u Uganda Connect. Pre svega naš cilj je da približimo nespojivo, a to su dve kulture, kultura Srbije i kultura Ugande, tako da imamo Afriku u Beogradu. Presrećni smo zbog toga što možemo da predstavimo našim građanima i celoj Srbiji šta to Uganda sve lepo nudi. Tako da ovde ćete vidjeti ananas od 2 kg, brašno od banane, mnogo vrsta banane, avokado. Pre svega, svi proizvodi su organski. Organska vanila, organska kafa, savršena, najbolji proizvod iz Ugande, dođite da probate. Uganda je jedna predivna zemlja i mi smo želeli kroz naš interijer da približimo taj duh Afrike i da ga donesemo ovde u Beograd. Kroz boje, kroz materijale, razne rukotvorine i umetnička dela koje ćete moći ovde da vidite kod nas.